Majka učesnice Elite 8 Miljane Kulić, Marija Kulić, napala je preko telefona Lazara Čolića Zolu, kada su se čuli kada bi popričali o celoj situaciji, budući da Miljana sada nosi njegovo dete. Naime, Miljana je Zoli objasnila da to ne znači da će da podrži njihovu vezu, kao i da će mnogo morati da se dokazuje da bi je ubedio da se promenio na bolje. Zola je nazvao Mariju i ona se javila kako bi ga urazumila i nagovorila da kaže Miljani da ne zadrži njegovo dete i da treba da ode na kiretažu. Ona pije jake lekove i antidepresive, pa se brine da se dete ne rodi sa nekim problemima zbog svega toga. Marija je prvo smireno pokušavala da mu objasni šta i kako, ali on ništa nije slušao. Zola je samo nastavio da vozi svoju priču i da govori da je Marija kriva što je 3 puta već išla na kiretažu. Priča izvor za stari dalje otkriva. Marija je nekoliko puta pitala Zolu da li razume da Miljana nije spremna da ima dete, da nije podobna za to da bude majka, a onda se mnogo uznemirila, pa ga je napala kada je Zola rekao da neće dozvoliti da Miljana ode na abortus. Drama je trajala sve vreme. Marija mu je svašta rekla. Počela je i da ga kune na kraju. On joj je posle slustio slušalicu i blokirao je. Mariji je pozlilo. Mlađa ćerka je morala čak da zove i hitnu pomoć, pa je zamolila da odmah dođu da je pregledaju.